ja sam pročitala knjigu, rekla sam u jednom dahu, jer sam Novopazovčanka koja je rasla sa Novom Pazovom. Znači, zajedno smo rasli. Moram, pre nego što kažem nešto o knjizi, da kažem nešto o čoveku koji je priredio ovu knjigu, o gospodinu Jovi Vukoviću, kome verovatno puno njih pre mene se zahvalilo. Ja se pridružujem svima onima koji su se zahvalili Jovi, što je još pre nekoliko decenija osetio da treba da napiše ovakvu jednu knjigu, jer da to nije bilo tako, onda ove knjige ne bi ni bilo, jer u njoj se nalaze neki zapisi koje su dali izjave ljudi kojih više nema. Znači, trebalo je na vreme misliti, a on je imao taj osjećaj da se treba zabeležiti neko vreme i neki ljudi koji su ovu novu Pazovu stvarali. Ja živim u Staroj Pazovi, ali sam ovde došao kao dečak od 8 godina, 46. u leto. Hoću da vam kažem da sam se jako obradovao ovoj akciji opšte doseljeništva, da se ona dalje razvija i neguje, moje mišljenje. Jer to stvarno mnogo znači za ove generacije koje sad žive, da vide kako se počinjalo i kakav su trud i napor izdržali i odricanja da bi se postiglo što sada postoji. Kada su 2005. godine, ja mislim, dolazila delegacija Nemačka da... Našli su me u kući, slučajno sam, iako ne živim sada tu, i došli su neki naši ljudi, doveli su jednu Nemicu, Švabicu, kako da razovem, tako srednjih godina. I ja sam im rekao, prevedite joj ovo što ćete da kažem, ja ne znam nemački, malo nešto znam engleski, ali ne znam nemački, recite joj ovo. Verovatno je neko njen, to je kuća na centru i neko je tu njen nagradio, to je bio verovatno i mučniji Švaba i tako dalje. Da bih, nema tih hiljade kuća šavskih koji mogu da zamene moga oca Dušana. Više bi volio da je on živ nego hiljade švapskih kuća. I oni su to njoj preveli. U moju kuću, 62. godine, ja sam bila tada negde šesti razred, valjda, ili sedmi, ne znam, šesti ili sedmi, dolazili su vlasnici kuće, odnosno sin vlasnika kuće sa suprugom. Mi smo ih primili lepo. Znam da su pričali da neki ljudi ih nisu baš primali. To je, da tako kažem, bilo skoro, što kažu, završen rat. Oni su počeli otprilike da dolaze 60-ih godina i onda od tada dolaze kontinuirano. Bili su dva puta u našoj kući, vrlo su se interesovali gde se šta gledali, šta smo mi to prepravljali, menjali smo neke prozore, nešto smo tamo radili, sekli smo dudove, da, to je bilo zanimljivo. On je pitao, pa gde su on dudovi? O, rekao, nemojte, rekao, kakvi dudovi, rekao, jedva smo čekali da ih posečemo, kaže, prljaju nam, sećam se na moje bele patike, borovo, kad padne onaj crni dud, hoću da se ubijem. Mislim, ostaje mi fleka za uvek. A on kaže, pa od čega pečete sad rakiju? Mislim, ja sam gledala onako beloga, mislim, šta sad rakija, vrlo važno. Ili, kaže, ulazi u kuću i onda gleda sobu, jedna mala soba koja je bila do ulice, kaže, to je bila moja soba, soba u kojoj je on rođen. A ja kažem, pa to je sad moja soba. Nisam tada shvatala šta ja u stvari njemu govorim i koliko ga povređujem tim što sam rekla. Sad shvatam. Ali mogu zamisliti kako se on tada osjećao. Hoću da kažem ta generacija, hoću da pozdravim pre svega tu knjigu, da izvedem divljenje Jovi Vukoviću koji to napisao. To je veliki trud, jedno traganje za istinom, za događajima. To samo može onda zna kako to izgleda. I kako da kažem, to treba dalje negovati, razvijati. I žao mi je što nisam bio na toj promociji knjige, jer sam bio baš nešto bolestan, znate.
Nisam mogao, javio sam se Vukoviću i ovi, nisam mogao da dođem, žao mi je, bilo je, čujem, dosta poseta. Sad vidim da nema dovoljno poseta, što mi je jako žao. Ali bez obzira na to, treba to dalje uporno razvijati, negovati, pisati i tako dalje. To je mnogo važno za ove sada generacije koje se ponašaju kako se ponašaju. Nemam ništa protiv, u celini je to dobro, ali ipak ima i drugih ekstrema. Smatram da mogu da dam neki mali doprinos, da drugo izdanje knjige možda bude malo potpunije i to se pre svega odnosi na onaj prvi deo koji govori o Švabama koje su nekada živele u Novoj Pazovi i 1944. godine u jesen je napustili. Ja sam poslom se našla u Frankfurtu i imala susrete sa ljudima koji su članovi udruženja novopazovačkih Švaba. Sasvim slučajno sam imala i neke razgovore, ne znam sad da li je to slučaj ili je tako što kažu sudbina htela, da su mi se javljali ljudi koji su živeli u Novoj Pazovi i napustili je te jeseni 44. i koji su bili, eto, baš iz ulice, rođeni u istoj ulici gde sam rođena i ja. Skoro su bile naše novopazovačke Švabe baš ovde i kad su čule da je ova naša knjiga izašla, pohitali su i kupili su jednu 10-15 knjiga i odneli su u Nemačku i rekli su da će mi da jave se, da iznesu neke svoje utiske mišljenja, a oni su mi tada rekli da već peto izdanje te svoje knjige o Novoj Pazovi štampaju, a jedan je posebno obradio nekim u pričama Novu Pazovu i sećanja pojedinaca. Onda sam imala jedan susret takođe sa jednim književnikom našim koji je 40 godina u Nemačkoj. Bili smo gosti u jednoj radio emisiji na srpskom jeziku i on je u priči rekao, pitao me odakle sam, ja sam rekla da sam iz Nove Pazove, on je rekao da, kaže, moja supruga iz Nove Pazove, ja sam mislila da se radi o nekoj našoj odavde, pitala sam koje prezime, on je rekao, ne, moja supruga je Nemica. O, rekao, pa to je Volksdeutscherka, kaže on, da. Ona je imala, kaže, 5 godina kada je napustila Novu Pazovu, član je udruženja novopazovačkih Švaba, vrlo aktivan i onda sam ja saznala da oni izdaju i časopis Dobošar, da se redovno sastaju, da ona obilazi svoju rodnu kuću, kaže, bila je nekoliko puta, njena kuća je u Koče Popović, ja ne znam kako se sada ulica zove, znači bivša Koče Popovića, i rekla je da je vrlo išao i on sa njom, kaže da su lepo primljeni od tih ljudi, sadašnjih vlasnika. I obećao mi je, i ispunio je to, doneo mi je kartu Nove Pazove sa ucrtanim ulicama i ucrtanim kućama. Na svakoj, to je kockica jedna u kojoj su inicijali vlasnika. Ja sam pronašla svoju kuću, vlasnik te moje kuće u nekadašnjoj Kardeljevoj, pa Leninovoj, pa sad Cara Dušana, je li tako? Je Jakob Švald. Kuća je pravljena 1905. godine i on je meni to doneo i ja sam rekla, e pa fino, i doneo mi je i taj časopis Dobošar u kome se nalaze slike, recimo, muzeja Nove Pazove koji se nalazi u Reutlingenu. Ja sam rekla, donesi ti to meni, to će biti značajno za istoriju Nove Pazove. Tako da taj susret i susret opet na jednom skupu gde su naša deca koja žive tamo, to je nastava na srpskom, dopunska nastava na srpskom jeziku, proslavljala kraj školske godine i da sam ja tamo se našla za stolom sa članovima tog udruženja Novopazovčana, a da oni koji su me pozvali, učitelji,
naši iz Pančeva nisu ni znali da sam ja iz Nove Pazove. Pa sad vi procenite da li je sve ovo bio slučaj, da li je to sve slučajno bilo ili je to tako neko negde predvideo da tako bude. Ovde sam se i rodila, rasla, završila školu, udala se, pa me putevi života odveli do Kanade, pa se vratila i naravno ovde živim, deca su mi se iškolovala i sve, inače sam dete čoveka, odnosno kao i ovih drugih ljudi koji su temelje udarili u ovu Novu Pazovu, mnogo dali, živeli za nju, narod koji je puno radio, puno se slagao i bili zadovoljni. Eto tako, znači došli sam sa 8 godina, školovanje je bilo svakako, Beograd je bilo onda jako teško doći, vozovima se išlo i tako dalje. Moja majka je došla s nama, dvoje dece, bez muža, on je poginuo, on je imala 33 godine, ja 8, sestra 4. I otvorila je ovde prodavnicu školskog pribora i štampe. To je velika stvar bila. Da možete, da đak možda kupi olovku, svesku i sve tu u Pazovi. Dići u Beograd onda, to je... Autobusa nije bilo, kolak tek poneka prođu i tako dalje, to je bilo vrlo slabo i to je ona razvijala i, kako da kažem, prišla je novopazovačkim đacima koji su u to vreme intelektualcima budućim Nove Pazove, onom kremu koji najviše doprineo i najdalje otišao u školovanju kasnije. Moram to da kažem, možda je malo preterano, ali ipak ću reći, ona je bila udovica, jer i sa dvoje dece, daleko od svojih koji su iz Banije, Srbi iz Banije i tako dalje, di je Banija, di je Srbija. I ona je, i ti moji školski drugovi, nisu imali pare da kupe štampu. Nije bilo novaca, ali ona je njima davala da pročitaju štampu, jer to ih interesuje, i da joj ponovo vrate. Iako je od toga, u stvari, što kaže, i ova živela, jel? Eto, to su te detalje. Mi smo uspeli puno, ta generacija. Mnogi su završili stvarno fakultete, škole visoke, postali visoki intelektualci i tako dalje. I to treba da se, a od ničega se polazilo, stvarno, bila je stvarno velika nemaština. To se zna da su bile one tačkice, novca nije bilo, dobijete samo što na tačkice do robu i tako dalje, to se sve zna. I tako dalje. Tako da sam sa knjigom jako zadovoljan, hteo bi da se, mislim da i neke stvari još treba dopuniti i zato sam rekao autoru da nekako kad bude pisao sljedeću knjigu prevaziđe s onim što je propustio iz prethodne i da tako da sto više tu bude detalja koji će biti interesantni za građanstvo i za sve nas. Pa sve je fino, sve je dobro, sve pozdravljam. Tim što možda, eto, treba nešto proširiti. Ovo sad što čujem, što sestra priča, to je novo za mene, mi nismo pričale o tome. Ja sve to shvatam i verujem da je to velika nostalgija tih ljudi za krajem gde su oni rođeni, jer živeti u drugom svetu, otići zato što vas neko i zbog nečega morate, ali isto bih rekla nešto ovako. Sve je to lepo, ali ne trebamo toliko emotivno sve primati. Ako ćemo baš konkretno o njima, o Švabama, to je narod i nacija koja ništa ne zaboravlja, ništa ne ostavlja i ona jedno gubi, a na drugome radi. Ja bi se na to nadovezala na ono, oni su 45. godine vojno izgubili rat, ali su dalje nastavili. I mi smo, i naši roditelji su ostavili plačući i goreći negde svoja ognjišta i silom došli ovde. Prema tome, nismo ni mi krivi. I oni pamte, pa pamtimo i mi. Zadovoljan reakcijom građana, čitalaca, stanovnika Nove Pazove, jer od početka, kad je se knjiga pojavila, odmah sam dobio vrlo lepo mišljenje i pozitivne sugestije i kritike. I hteo sam ovim skupom sam želeo, jer su mi se mnogi građani javili da bi želeli da kažu i da iznose još neke svoje primedbe i svoje napomene u vezi sa knjigom i za pripremu eventualno drugog dela. Međutim,
Danas baš me čudi da se niko nije odazvao od ovih koji su, jedno desetak, 15 ljudi je reklo da će doći da bi stavilo neke svoje sugestije. Knjiga je urađena tako da to bude više dokument, da bude više primjer kako se ta nova Pazova u stvari rađala, s obzirom da su došli ljudi iz raznih krajeva ondašnje Jugoslavije, koji su također tamo ostali bez svojih ognjišta, kuće, imovine, mnogi su izgubili članove porodice, došle invalidi, došle žene udovice, došli ljudi bez žena i tako dalje i tako dalje. Tako da je to u stvari jedna, ja sam rekao onda i sada ponavljam to, tužna priča o stvaranju nove generacije i formiranju novog društva od ljudi koji su bili i nepismeni i neobrazovani, bez imovine, bez dovoljno znanja, kako da se snalaze u novoj sredini, u novim uslovima života i rada. Jer mnogi nisu znali, to se pominje, ni da upregnu konje, ni da našteluju plugove, a da ne pričam o nekim drugim stvarima. Ja sam kao dečak u to vrijeme, pošto je mama otvorila tu prodavnicu štampe i školskog pribora, donosio te sveske, 10 godina dečačić, donosio stanice. Najteže je bilo stanice doneti do centra Nove Pazove, to je možda 1,5-2 km, jer hartija je teška, znate, za mene dečaka, u obe ruke, znate, onda sam malo nosim pa stanem, pa nosim pa stanem, a zato je lako bilo đacima i nastavnicima da dođu do tih svesaka, olovaka, gumica, sve ono što treba što treba za školu. Ne znam, ne bih dalje, možda u knjizi nema dovoljno o zdravstvu, ima ovo Jeftimijadesu kao prvom lekaru, možda bi to neko drugi trebao da napiše, znate, možda ne može sve koji moj prijatelj Vuković da napiše, ali to trebalo meni o razvoju novopazovačkog zdravstva. To ima puno da se govori i da se napiše puno, jeli. Ja sam, nažalost, radio u Staroj Pazovi, nisam u Novoj, tako da tu manje znam tu problemu. Nova Pazova je bila dugo potpuno odvojena, za sebe postala kao dom zdravlja. Onda je bio dom zdravlja Stara Pazova sa svim selima i apoteka, potpuno tri različite zdravstvene organizacije koje nismo ništa zajedničko. E, baš meni je palo u deo da te tri radne organizacije zdravstvene objedinim u jednu celinu, da bude integrisano zdravstvo opštine Stara Pazova. I to je bilo jako teško uraditi, velikih otpora je bilo. Veliki broj ljudi radio u beogradskom, tako da kažem, u beogradskoj industriji, i sve što se uradi tom čoveku, njegovoj supruzi, porodici, Beograd je plaćao u punom iznosu cene, a fond je davao samo paušalno, godišnje jedanput. I onda se radilo na tome da se što više, kako da kažem, obriče novca i tako dalje, sad to je drugo pitanje. Ali u stvari treba to malo više istaći, sada je to ipak razvijenije mnogo i specijalističke službe i sve postoji to, moje nije da govorim sad o tome. Ali eto, još jednom želim da pozdravim ovu inicijativu o doseljeništvu, o kolonizaciji, da se to dalje neguje, razvija, piše, uporno se radi na tome. Možda bi trebalo organizovati jedno telo koje bi radilo na tome, dolazilo do nekih ideja kako to dalje razvijati. Jer treba da se zna kako je bilo, jer ono što se kaže često i u svakom sferi života, bez prošlosti nema budućnosti. Zato treba da se to uvijek zna kako je, neka znaju mlađe generacije kako je to nekad izgledalo. A mi vrlo dobro znamo kako je bilo. E sad, to sam ja hteo po izjavama tih ljudi, da to ostane, da se to zabeleži, pa se to posle može obrađivati i dopunjavati tokom vremena, ko bude, hvala Bogu, i nadam se da će biti ljudi koji su i intelektualaca koji će biti voljni da pišu možda više i podrobnije na ovoj Pazovi. A ovo drugo što se sprema, što su inače mnogo više zainteresovani sada ova mlađe generacije, to bi trebalo da bude od 60. godine, jer do 60. godine Nova Pazova bila opština i tada se u stvari stvarala i utvrđivala ta osnova nove Pazove, a od 60. godine Nova Pazova je postala sastavni deo opštine Stara Pazova i nastaje jedan razvoj mnogo brži, komunalni, prosvetni, zdravstveni, intelektualni, kulturni, i to bi onda obuhvatao taj deo, bi nove knjige obuhvatao taj period sa
sugestijom je da to bude do, čak do ove godine. Ja sam već razgovarao sa jednom grupom ljudi i imam ideju, predlog da se to odradi po 10 godina, znači od 60. do 70. od 70. do 80. jer će se na taj način lakše i bolje sagledati razvoj, sagledati šta je urađeno, bilo na kom polju rada. I to je prihvaćeno kao dobro. E sad, ja sam i molim sve građane koji imaju bilo šta o tom periodu, što je interesantno. Tu bih želeo da se obradi, da se iznesu podaci o komunalnoj izgradnji, o razvoju daljeg školstva, zdravstva, o kulturi, ali i da se tu unesu kraće ili šire biografije svih Novopazovčana koji su postigli nešto značajnije u životu, bili direktori, bili recimo konzuli, bili arhitekte čuvene, bili sportisti od ugleda, bili i tako dalje, jer bi na taj način, želja mi je, naravno, da se sve to što je taj novi život Nove Pazove, da se sačuve, da se na jedan način ovim novim generacijama, mlađima, koji sad prosto ne veruju da je to sve tako bilo kako je bilo, ali kad im se sad priča, oni prosto kažu, ma deda nije to, deda nije to moguće da je tako bilo, da se nije imalo i da se išlo na vodu 200-300 metara na pumpe, sad imamo, da smo se kupali iz lavora ili iz korita i tako dalje. Ne možemo mi bez Pazova. Ja sam živela u Kanadi pa sam svaku noć sanjala Novu Pazovu. Tamo sam bila fizički, a ovde psihički.